U Starom Dvoru održana je promocija dokumentarnog filma i TV serijala Kako postati šampion. Hvala svima koji su prepoznali da državi Srbiji, sportskoj javnosti, uopšte svim novim mladim sportistima, novim talentima treba jedan ovakav sadržaj. Da svima treba poruka koja će prikazati kako se postaje šampion, kako se suočiti sa onim najvećim izazovima i stići do onih šampionskih visina, do medalja na evropskim, svetskim i na olimpijskim šampionatima. Najprej želim da vas sve pozdravim, drage sportiste, sportske radnike, prijatelji i naravno medije. Drago mi je što je Sportski savez Srbije nosilac ovako velikog projekta. Ovaj film prikazuje životne priče nas sportista. Ali svaka priča nosi snažnu poruku i nadam se motivaciju za mlađe generacije, da i onda kad je teško nastave još više da treniraju. Kao sportista veoma dobro znam kakva su sve odricanja potrebna i na kakve prepreke nailazimo. Ali naravno, nakon toga uslede lepi trenuci za pamćenje. Živeo sport u Srbiji, živeo film i želim vam da jednostavno još samo da kažem mlađoj populaciji i deci koja će da se bave sportom, koja će nas sve da naslede, sve ove velike šampione koji, a ima nas dosta u ovoj maloj prostoriji, da kažem, ima jako puno šampiona. Srbija je mala država, ali mnogo ulaže u sport i na nama sportistima koji se još uvek aktivno bavimo je da to opravdamo, a kroz ovaj film ćemo da promovišemo sport i nadam se damo još jednu podršku toj mlađoj populaciji da se bave što više sportom i da nas naslede i da budu još veći šampioni nego što smo mi. Izuzetno mi je čast što imam priliku da vas obratim u ime Ministarstva omladine i sporta i svoje lično ime. Prvo bih se zahvalio Davoru Štefaneku, predsjedniku Sportskog saveza Srbije i njegovom timu što su prepoznali važnost ovakvog jednog velikog projekta za sport u Srbiji. Hvala vam još jedan put. Zahvalio bih se gospodinu Stojanoviću, njegovom timu, rediteljima, svima onima koji su napravili veliki trud da uopšte dođe do ovog filma i ovog serijala i sigurno sam da ćemo svi uživati gledajući ovaj serijal i ovaj film. Koristim priliku da se zahvalim prvo sportistima na velikim uspesima koji su napravili u posljednjih godina i posljednjih decenija za našu zemlju. Sigurno da bez njihovih uspeha i iz njihovih napora ne bi ovog filma ni bilo. Sigurno sam da ovaj film ima dvostruko značenje, a to je da, ono što sam rekao, da je jako bitno da ima neku istorijsku i arhivsku građu i da na ovaj način budu sve ove medalje i svi uspesi naših sportista i naših ekipa budu zabeleženi i da budu trajno arhivirani. S druge strane, kao što je rekao Davor, da samo nadovežem, ovaj film ima i drugu jako bitnu stvar, a to je da sam siguran da će mališani i klinci, budući šampioni, gledajući ovaj serijal i gledajući ovaj film, da budu oni naslednici, da budu oni sledeći šampioni koji će nastaviti niz ovih uspešnih šampiona gde ste i vi danas i gde ja sedim zajedno s vama danas. Sigurno sam, gospodinu Stojanoviću, da će biti nastavak ovog serijala i sigurno sam da će sportska Srbija biti uspešna i u narednim godinama i narednim decenijama. S druge strane, koristim ovu priliku s vama da se svoje lično ime ministarstva zahvalim, ne zahvalim, nego da vam poželim srećnu Novu godinu i božićne praznike. Želim da vas, što se kaže, vidimo što bolje svetlo i što boljem izdanju u sledećoj olimpijskoj, paraolimpijskoj godini koja je svima jako, jako bitna. Želimo da budemo bolje nego što smo bili i sigurno ćemo svi zajedno to i učiniti. Hvala još jedan put na ovom velikom,
da kažem, čašću da budem večera s vama i jako mi je drago i želim da se vidimo sljedeći put još u većem broju. Hvala vam što. Dobro večer, dragi gosti, dragi prijatelji. Hvala vam što ste izdvojili vreme, sigurno ovako gustom novogodišnjem rasporedu, da jednostavno podržite ovaj film, ovaj divan film i budete sa nama večeras ovde. Ja moram da vam kažem da sam pre svega mnogo srećna i mnogo ponosna što sam deo ovako jednog lepog projekta, jer kad vidim 30 šampiona koje je pričalo za ovaj film, 30 stvarno sjajnih ljudi, ne mogu da se ne vratim u detinjstvo i da se ne vratim na svoje početke i setim se da je većina ovih ljudi meni bilo uzor, da su oni bili ti koji su meni pokazali kako se postaje šampion, oni su mi pokazali kako doći do vrha i kako ostati na vrhu. I zato mi je drago što sada sa svojim znanjem, iskustvom i sa svim ovim sportistima mogu to da prenesem na njih i što svi zajedno ovde jednostavno možemo mlađim generacijama da pokažemo kako se postaje šampion. Dragi šampioni, dragi sportisti, uzbuđen sam kad vidim koliko vas je ovde u jednoj sali. Ne znam kad se to posljednji put dogodilo. Hvala vam što ste došli, hvala i sredstvima javnog informisanja, hvala svim prijateljima ovog projekta koji su tu da uveličaju ovo veče. Da, ovo je priča o šampionima, ovo je priča o ljudima koji su, mogu slobodno da kažem, iznad nas, koji su nešto najbolje što imamo u ovom društvu. Oni su napravili uspehe, postali su olimpijski šampioni, osvajali su svetske titule, osvajali su evropske titule. To je priča o njima, priča kako su došli do ovih uspeha. Nije lako, ali imamo zabeleženo njihova razmišljanja, njihove rečenice intimne iz srca, iz duše i mislim da će to biti jako dobro štivo za sve ljubitelje sporta i ne samo ljubitelje sporta. Ono što je bitno, mi smo ovaj serijal pravili zbog dece Srbije. Namenjen je deci Srbije. I ko će bolje deci Srbije da priča o tome kako da se postane šampion od pravih šampiona, oni koji su dotakli vrh, dotakli zvezde. Ispričali su svoju priču iskreno, bez zadrške, govorili su kako su ostvarili uspeh. Ekipa filma je to dugo i naporno radila, snimala i nije razmišljala o vrednosti onoga što je uradila. A onda smo tek u Monaku pre neki dan, posle 30 intervjua, kada smo pravili razgovor sa Novakom Đokovićem, postali možda i svesni pa da smo nešto dobro uradili. Zašto? Pa Novak, sportista, možda svih sportista Srbije, nam je rekao, pa ovo je sjajna stvar, pa dobro što ste došli, pa ja volim da učestvujem u ovom filmu. Seli smo, razmislili, pa shvatili da smo nešto dobro uradili, jer Novaku treba verovati. Pre 8 meseci Miša me pozvao i predstavio mi ovu ideju. Odmah sam shvatio da se radi o nečemu ozbiljno. 26 godina radim u sportskoj redakciji i ja sam se, zaista dosta intervjua sam slušao sportista, međutim ovo je bilo nešto onako posebno. Iz sledećeg razloga spajalo je dve teme koje su meni užasno bliske i najdraže u životu, a to su sport i deca. A proizvod koji treba da napravimo je proizvod sa ljudima, odnosno 30 naših šampiona, asova, treba da razgovaramo sa njima, da čujemo njihova mišljenja, savete koje bi oni dali toj deci kako da postanu šampioni. Mislim, to odmah sam pristao, nisam se razmišljao ni 2 sekunde. I prosto je retkost da radite neki projekat ovakav koji vas ispunjava, jer uglavnom, ajde da ne pričamo šta ljudi rade sve u ovo doba, ali ovaj je zaista bio jedan divan, onako mukotrpan, naporan, ali opet divan. Znači, po 3 dana i 3 noći ne spavam, ali opet posle tih 3 dana i 3 noći osjećaš neko zadovoljstvo kada gledaš taj materijal koji si izdvojio. To je drugi problem. Svaki od 30 naših šampiona nam je rekao svoju priču, prosto ne možete, znači to je bukvalno svaki šampion treba da ima svoju epizodu u seriji za sebe.
izdvojiti za film, kažem, bilo je veoma, veoma naporno, ali se radujem iz razloga zašto posle ovog dokumentarnog filma ide i serijal, pa ćemo čuti te šampione šta nam kažu. Tu ima i suza, i plača, i sete, i radosti, i veselja, i svega. Trebalo je ispuniti taj cilj, međutim, ja sam osjećao jednu ogromnu odgovornost, a to je, nije to samo poseći intervjue, šta ko kaže, izabrati, ne znam, nije možda najlepše rečenice gde nije čovjek grešio. Međutim, trebalo je razmišljati da taj film je namenjen i deci. Znači, mi tu poruku šaljemo deci. To je bilo onako malo teže uklopiti, ne teže uklopiti, nego prosto sabrati to što ti asovi govore da bi se toj deci predstavilo. Kada kažem deci, mislim apsolutno na celu našu omladinu, ne samo, ne znam, na osnovnu školu, na drugare koji kreću, na treninge ili, ne znam, poluprofesionalne sportiste koji sad treba da pređu u profesionalni sport, nego apsolutno na svu omladinu u Srbiji koja mislim da bi trebalo da se još više bavi sportom, iako smo mi sportska nacija, to evo dokazali smo i ovim filmom. Prosto, kada sam slušao ove intervjue, dosta sam ja naučio iz njih, pod jedan, a pod dva, većina njih je reklo da osim i talenta i rada i svega treba imati i sreće u životu. Mi smo, naša ekipa filma je imala dosta sreće iz razloga zato što ljudi kojima smo se obratili, i ministarstvo, odnosno sam ministar i pomoćnik ministra su ljudi iz sporta, predsjednik Sportskog saveza je aktivni sportista, svi ljudi su nas razumeli na prvu loptu, što bi se reklo, i naravno podržali nas u tome i eto, srećno sad imamo ovaj film. Hteo bih samo da se zahvalim naravno svima, apsolutno svima, jer ni u jednom momentu nismo imali ni jednu prepreku. Ne znam kako to da vam objasnim, znači kad radite neki posao uvek negde nešto škripi, međutim ovde ne, ovde je sve bilo tako jednostavno. Svih 30 asova, svih 30 šampiona je zdušno i iz srca pričalo i želelo da pošalje tu poruku mladima Srbije. Svima bih se zahvalio, a asovima, osim na tim intervjuima, zahvalio bih im se i za sve što su uradili za ovu zemlju. Što kaže Miša, bili smo u Monte Carlu i sad radimo intervju i Novak Đoković kaže hvala ti, hvala tebi, ne na intervju, nego na svemu, svima vama šta ste uradili za ovu zemlju, jer cela planeta zbog vas zna za nas, je to jedan tako pozitivan primer da to stvarno nema reći.